Jedna od stvari koju ne volim jeste kada me pitaju zašto nemaš dečka? Mislim, ona kao, lepa si, pametna si, radiš, a zašto ga nemaš? Fazonu, brate, nemojte me to pitati jer ja nisam retardirana. Jer da bi bio sa nekim nije ti dovoljno ni da budeš lep, a niti dovoljno da budeš pametan. Potrebno je da imaš sreće i taj neko se pojavi u jednom trenutku. A kad me pitate, a zašto nemaš, kao ti si lepa i pametna, to je kao da ste mi rekli, to je kao da ste me pitali, izvini, a koju falinku ti imaš? Ono kao, šta je tačno poremećeno kod tebe pa si single? Ljudi, apsolutno nije bitno da ste više lepi, da ste manje lepi, nije bitno ni koliko ste obrazovani kada su te stvari u pitanju. Znači, možete da budete najlepši na svetu i da ste jednostavno single. Samo ne vidim zašto bi neko imao problem s tim. Jednostavno šta? Živi život dalje. Nije ti jedina ambicija da u životu da moraš da budeš sa nekim po svaku cenu. Ono kao imaš prvenstveno vezu sa samim sobom koju trebaš da održaš. Tako da, molim vas, nemojte da me pitate, a zašto nemaš? Ne, nisam retardirana, nego je to jednostavno, to je život i to su sasvim normalne stvari, a nije normalno to što vi tako nešto pitate nekog. Isto tako sam naletala na slučajem da, ne znam, dvoje ljudi koji, ajde da kažem pošteno, prema merilima nekih drugih ili nekim današnjim standardima lepote, nisu nešto naročito privlačni, ajde tako da kažem, ali su u vezi sa nekim. I onda čujem ljudi kako mi kažem, kao vidi je na šta liči, vidi ga na šta liči, kao kako su njih dvoje zajedno ili kako njih dvoje uopšte imaju neko. Kakve to veze ima s mozgom? Nema nikakve veze. Tako da, takve priče, barem nemojte meni da pričate, a potrudite se da ne pričate nikome zato što samo ispadate vi retardirani i nismo mi drugi retardirani, nego ste vi koji govorite takve stvari.